Ja neću da govorim s bolerom, ali mislim da je govoriti ovdje u Užicu uvijek jedna velika inspiracija zbog istorijskih asocijacija koje Užice budi u svakome od nas, a naravno i zbog onoga što Užice i danas predstavlja i što bi trebalo da predstavlja u budućnosti. Pre svega mi je drago da se nalazim ovdje, istina po ko zna koji put, u gradu koji je nekada bio centar Užice. Jedan dostojanstveni, izvanredan način obeležimo tu godišnjicu, to je 3/4 veka od kada je i drugo za mobilizaciju i četnike, oni koji su htjeli se bore protiv Hitlera. Nikad mi nismo bili protiv bilo kojih drugih formacija oružanih koje grad koji je možda i zbog toga imao i određene privilegije u Titovo vreme, odnosno razvio se u industrijski centar. Mi sa ponosom možemo da kažemo, iako mnogi od nas nisu dugo živjeli u tom vremenu i ne možemo to baš sa sigurnošću da kažemo, ali znamo od vas starijih da je to bilo vrijeme i sistem u kome su postale mnoge vrednosti koje su učinile da je narod bio zadovoljan i da je postojao određeni sistem socijalne pravde. Prvo, bilo je posla za sve. Bilo je 4 radnika na jednog penzionera. Danas je taj odnos 1:1, a zemlja ne može da opstane ako ima tako malo radnika. Tada je bilo radnika jer je bilo fabrika koje su bile otvorene i koje su radile. Čak su radnici svi smo mi završili fakultete zato što između ostalog i zbog toga, iako smo došli iz radničkih porodica, siromašnih, zato što su ti fakulteti bili besplatni. Danas vi znate koliko je skupo možemo da je vratimo,
Ali te ideje su ideje za koje ćemo se boriti u budućnosti. Da Srbija bude država jednakih ljudi, ravnopravnih ljudi, država socijalne pravde. To je u osnovi našeg bića, srcu i duši, nas, socijalista, komunista, ljudi iz Jedinstvene Srbije i drugih. Čak i zeleni su unutra crveni. To je normalno, kažem u Evropi, da je zeleni pokret i stranke su kao lubenice, one su spolja zelene, unutra crvene. To je normalno i zato u Evropi su sasvim normalne koalicije na levici sa zelenim strankama. Ja zato mislim da ovde u Užicu mi imamo nekoliko zadataka. Prvo je taj da insistiramo na antifašističkoj tradiciji i protiv revizije istorije. Istorija ne može gumicom da se izbriše. Svi oni koji su dali živote boreći se za našu zemlju i za naš narod, prema svima njima smo dužni da čuvamo uspomenu da nisu dali svoje živote bez razloga i uzaludno. Danas neko kaže u tom ideološkom mešanju stvari veoma često se tako odnosi i prema partizanima. Prema partizanima na takav način da je to maltene bila jedna suluda borba, da nije trebalo boriti se protiv okupatora i tako dalje. Sad se čak pokušava rehabilitovati i Hitlerov predsednik vlade Milan Nedić. Znate, to Srbi nikad ne bi dozvolili. Srbi nikad ne bi u svojoj istoriji dozvolili da se rehabilituje neko ko je služio okupatoru. To nijedan narod u Evropi nije dozvolio, pa siguran sam da nećemo i mi, ni mi. Zamislite sada da Srbiju okupira neka druga zemlja. Zamislite da neka sila okupira Srbiju i postavi svog premijera ili predsednika. I šta mi njega treba da poštujemo? Ne. Njega bi isto sudili kao i Nedića. Zašto? Zato što ovom zemljom onda upravlja samo ovaj narod i građani Srbije. Obaveza prema Užicu koju imamo jeste ta, da učinimo sve za razvoj ovog okruga i samog Užica. Ovo je, ja mislim, po broju opština, ne znam da li je po teritoriji, jedan od najvećih okruga u Srbiji. I takođe opterećen raznim razlikama u različitim delovima okruga. Postoji i tematika međunacionalnih odnosa u nekim opštinama. Ali ono što je, čini mi se, za sve nas važno, jeste da smo mi kao partija i kao koalicija učinili sve kada smo obavljali određene funkcije da maksimalno pomognemo gradu i okrugu. I ja sam kao
A to znači, kao što je Palma rekao, da se ne sraća Užice i ovaj kraj samo usput, kako vi to kažete na ove vaše komplete. Lepi, lepi. Kako se zove to? Komplet, lepi. Komplet, da, da. Komplet, lepi. Ja ne smem da jedem ove, moram da budem u formi. Da, imamo ovde institucije koje će moći da, koje će pomoći razvoj ovoga kraja. I naravno, treći zadatak jeste da se preduzeća pomognu, da se osposobe i da, naravno, se zaposli što veći broj ljudi, a da samim tim i raste životni standard ljudi koji ovde žive. Mislim da je to osnovna stvar. Nema napretka bez otvaranja novih radnih mesta, bez novih fabrika, bez novih investicija, jer sve drugo je prazna priča i na kraju mi, i koji se bavimo politikom, živimo od nekih rezultata. I vi možete jednom, dva put da nešto govorite ljudima i da ih prevarite da glasaju za vas, ali ne možete da ih lažete u kontinuitetu. Mi smo upravo to pokazali. Mi smo 26 godina na političkoj sceni i dalje smo tu. Ne samo da smo živi, nego pokazujemo i dalje tendenciju rasta. A nije nam bilo lako. Znate, nije nam bilo lako, vi Užicu to dobro znate. Dobro znate, zato što smo imali i teške periode. Posle 5. oktobra 2000. godine, kada je bilo različitih ljudi koji su odlazili iz naše stranke, koji su se plašili, išli kod drugih. Ja moram da vam kažem da pitanje ko će za koga da glasa se mnogo pojednostavljuje kod nas. I pre Drugog svetskog rata u mom kraju, ja sam iz Južnog Srbije, bilo je da mu da jedan opanak pre izbora, drugi opanak posle. To metodi, ali ja bih voleo da pitanje glasanja izbora i pripadnosti određene političkoj stranci bude pitanje časti, odnosno vaših uverenja, nešto za što živite, u šta verujete i čega se nikada nećete odreći. Možete priznati da ste u nečem nije mu ni mesto kod nas. Uostalom, da nije bilo nas koji smo ostali u ovoj partiji, i vas, članstva, a svi ovi ljudi koji ovde vidite iz rukovodstva na nivou Srbije, pa i samog Užica, sigurno nisu obavljali baš najviše funkcije pre 2000. godine. Bilo je tu i viših funkcionera koji su prvi pobegli. Da su oni ostali, verovatno nama ne bi zapalo da budemo na ovim mestima. I dalje bi se kureli ovde. Ali da nismo mi ostali u našoj partiji dok su oni bežali, ne bi sad svi oni imali gde da se vrate. Nek se vrate, mi smo sačuvali partiju i za decu koja će doći po nama. Yeah.
neću da vas puno zadržavam, pošto više stvarno ne znam šta da pričam u ovoj predizbornoj kampanji. Šta da vas lažem kad zvezda... Pa nije ovo pričanje bajki, nego ipak mi smo jedni odgovorni, mi smo odgovorni ljudi, nek prođe još ova 2-3 dana, se završe i ove igre bez granica. Mi nismo ni bili za održavanje ovih vanrednih izbora, ako su već raspisani, onda glupo je da ne učestvujemo. A kad već učestvujemo, onda je u redu i da pobedimo. Ja sam, inače, svi treba da znamo da su izbori jedan jedini dan, kad su svi zaista građani u Srbiji ravnopravni. Jedino toga dana su svi isti. Svaki glas vredi isto. Zato iskoristite dobro taj dan. Nemoj posle da kukate. Pričam vam narodski da me razumete. Jer tako i 5. oktobra kad je bilo, sve u redu, ja nikad ne napadam one koji su se zaista sa čvrstim uverenjem borili za promjene, a da smatrali su možda da smo mi grešili, da treba da se dođe do boljeg, nečeg boljeg, i oni svi su uglavnom bili razočarani onim što se posle toga desilo. Ali posljedice toga su bile katastrofalne, pre svega za privredu. Imali smo situaciju te pljačkaške privatizacije gde su fabrike zatvorene, otpušteni radnici, nije došlo do povećanja društvenog proizvoda, i kad pogledate, ne možete vi sad to vratiti. Studenti su glasali tada za promjene, a posle toga su im uvedene visoke školarine. To je baš lepo da im se zahvali. Zoran Živković je pozivao da ne plaćaju struju, da bi srušili Miloševića, a posle ih je sve tužio što ne plaćaju struju. Zato to 24. aprila je važno da shvatite da vi ne glasate sada za mene, kao ličnost. Ili ne znam ja, za Neđu ili nekoga ko je ovde, za Palmu. Ovde je reč o tome da vi glasate za sebe. Jer slušajte, iskreno rečeno, političari će da se snađu uvek, a narod na grabu se. Pa evo čak i zeleni, kad pogledate to, ja sam to sve negde našalio malo, ja kad god dođem kući i krenem da jedem, žena odmah kaže to nije zdravo, to nije ovo, treba neka zdrava hrana, organska hrana, i ja sumnjam, osnovano sumnjam u moj sin i ja da je ona zelena. Da mi
broj odbornika, i to je jasno. I zato je važno da osvojimo što bolje rezultat na izborima. A i zeleni i komunisti imaju jednu važnu dodenu tačku. Malo pre je Ivan pričao o Kadinjači, ja sam to malo pojednostavio pa sam rekao da šta ih povezuje, šuma? Po šumama i gorama, za Ovčara i Kablare, ali tako? Tako je. Zato na kraju gledali smo šta da stavimo kao slogan i to je isto mnogo dosadno, morate sada smisliti neki dobar slogan. Kako sada ispadnete vi pametniji, šarmantniji i kako da privučete nekoga da glasa za vas, kao da će taj slogan sada da reši neke probleme. Znate, ne može za lošu robu nikakva reklama ne pomaže. Mi imamo dobru robu. Mi smo domaći proizvod, a rekli smo kupujte domaće, a mi smo proizvedeni u Srbiji ovde. I zato nemamo rok trajanja. Zato je rok upotrebe neograničen, jer ne možemo da se pokvarimo. Zato sam i rekao šta da bude slogan. Svi smo mi iz jednog vremena kada je to bila čast. Kada vam neko kaže vrlo dobro, znalo se kako se odgovara. Kako? Mi smo spojili to i sa onim što je nekada bilo tri put ura, i to smo mi, crveni, da li smo zeleni malo ili plavi ko palma, ali sve to kad se spoji, to je narodna pobednička koalicija i zato samo hrabro 24. aprila do pobede!